Eto, zapratio sam te. Treba ti još i što trat para. Treba, brate, ako imaš 100 maraka, vraćati za mjesec dana. Ne mogu nikad vraćati u životu. Najem PayPal. Nemam PayPal. Kako da ti pošaljem kuršem? Pošalj mi poštom. Hej, pošto. Jel treba ozbiljno? Ne treba, šta će. Dobro. Eto, ajde ako. Neće ti smetati, ima i drugi koji te traže, pa eto. Ne može se kirat što sam ovako iPhone okrenuo. Tu je rad kurče. Malo dođe ovako. Ali ne valja ti iPhone, bolje koristiti Samsung. Samsung bolje od iPhone XS Max, jesi ti dobar? Aj bježo. Razbi ga ne dim od glavu. Aj bježi pa. Odmah next. Gdje će bit pa? Gdje će bit Galaxy bolje od ovog sranja? Gdje će bit Galaxy bolje od ovog sranja? Pa normalno, to je bolje. Aj reci ti ljubav, aj reci ozbiljno. Gdje će ovo bit bolje od... Gdje će bit Galaxy bolje od ovog? iPhone je najbolji mobil. Aloba. Pa iskreno. Kažem. Samo što si kupio XS? Bil me poljubla. Max, isto. Bil me poljubla kad napraviš 18. A? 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 Što? Bil me poljubla kad napraviš 18. Dobro. A? Pa nisam te skužila baš. Bil me poljubla kad napraviš 18. Pa bite i prije. Usta. Do. Ne, dobro, ne. Kad ovako prije... Kad napuniš 18. Kad napunim 18... Bi. 100%. 100%. Kad se rečeno da puniš 18? 13, 13, 11. Hej, valja, čekaj ti. a ti 17 i 10. Da. Pa, Viš kako se fan. pa dobro. Ja pitam što si kupio? A? Što si kupio iPhone onaj Max? Baš. Zato što je dobra baterija. Dobra je baterija, a? Ja. I najskuplje, pa zato da sam mogu kurčiti. A dobro, ja mislim da ja sam gledala ono kod Muđa nešto, da je samo Ja. A taj dan zapratio Samsung i Samsung njega zapratio, debalan, prodan to, bolan. Pa ja, blisko. Što ti to toliko pratiš, brate? Ne pratim ja, nego drugi ljudi. Balkan. Ne jedim ga, pošto ne jedim patizan, zajebajem se. Jesu nevigne i dalje? Jesam. Bravo. Bil sa mnom, zajebajem se. Ajo. Ništa, za 10 mjeseci daš ko uzima nevinost. Ali je žabovanje. Zajebajem se malo. A čućemo se, treći put častiš. Može, Eto, kad dođu u Zagreb. doća u Zagreb kad ti napuniš 18. Zajebajem se. Ništa, aj čućemo se uglavnom. Šta ti, možda te šakom